Je krenula 2007. godina. Priprema. Rešavate priprema, ajmo da pravimo. Imali ste ime tad, jeste imali ime? Jesmo, tad smo smislili ime, registrovao sam domen, krenula je priprema, pola godine nam je trebalo da napravimo osnovnu verziju, kupujem, prodajem. Početkom 2008. smo lansirali. Ajde da ubacimo samo u kontekst, ti si bio još u firmi u to vreme. Jesam, u to vreme sam ja već radio za holandskog mobilnog operatera i bio sam strategy and innovations manager. Bavio sam se strategijom i inovacijama i u suštini ovo što sam uradio je moj core competence. Bio sam, da kažem, što se tiče znanja i iskustva, opremljen da to mogu. Sad ti to krećeš iz Holandije, prvi zaposleni tvoj brat. Jeste, znači on je prvi, to je, da kažem, neverovatna preduzetnička duša. On je čovjek dao otkaz u firmi i uletao u nešto potpuno nepoznato za minimalac. Sećam se kad je izračunao da mu za preživljavanje, puko preživljavanje, treba 260 evra. I to mu je bila prva plata. Sam je sebi definisao taj minimalac. I radili ste na daljinu, ti iz Holandije, ono, odavde? Jeste, pa tu je bio i naš developer, Nikola, i imali smo još pomoć studenta, to je naš brat od tetke, Micko. Znači sve familijarno. Da, naš četvorica, tako smo krenuli i svi smo bili sa različitih lokacija. Ralec se vrlo brzo preselio za Beograd, Nikola je bio u Nišu, Micko u Kuršumliji, ili u Nišu, ili u Beogradu, gde god, a ja iz Haga, naš četvorica. Ali nije da smo svi bili full time, znači jedini koji je počeo prvi potpuno da radi je bio Ralec. On je bio full timer, sad jesi računao sad u tom periodu, ok, nismo sad full time, u kom periodu će biti potrebno da mi svi budemo full time, da li je to određeni broj korisnika, da li je to neki profit? Pa nije bitan bio broj korisnika, nego novac. Znači ti moraš da imaš dovoljno novca da možeš da platiš. Ja sam odlagao taj trenutak što se mene tiče baš dugo, ja sam 6 godina volontirao u firmi. To čisto znaš, znači preduzetništvo podrazumeva veliku žrtvu. Ako nisi spreman da se žrtvuješ, jer pitanje je kad će novac da dođe, onda možda i nisi za preduzetnika. Znaš, nije neka ono seksi priča, biznis, ajmo ulazimo, 6 godina preduzetnička priča, znači radiš bez novca. Da, ali dobro, moja situacija je malo specifična, zato što meni je, da kažem, potreba za novcem bila malo veća, s obzirom da sam u Holandiji nije baš jeftin život. I ja sam to svesno, da kažem, menadžovao tako da to bude što je kasnije moguće. Ja sam tek 2014. se potpuno posvetio kupujem, prodajem. Znači, to je bio trenutak kada možeš da dobiješ platu i da živiš normalno. Jeste, da. Kada je legao prvi novac? Sve je bila monetizacija, prosto imali korisnike, niste imali monetizaciju. Ba, znaš kako, mi smo bili u zabludi u početku, mislili smo da ćemo veselo prodajemo banere, oglasni prostor, kompaniju velikim, kao i svi, da, međutim, što bi neko veliki se reklamirao na nekom malom nepoznatom sajtu. I onda smo shvatili da to treba da budu mali, ali mali nisu imali internet sajtove, pa nije ni bilo načina da se reklamiraju kod nas. I onda smo se okrenuli u suštini malim oglasima i promocijama malih oglasa i to su zapravo prve monetizacije. Kad smo shvatili da korisnici žele da zadrže oglas na vrhu neke grupe i da je to killing, da je to bilo baš jako dobra usluga, mnogo bolje od bilo čega i dan danas je mnogo bolje od Googla ili od Facebooka. Za mali biznis. A taj način monetizacije nije bio očigledan, gde ste u startu znali mi ćemo da naplaćujemo oglase? Pa nismo znali, znači otprilike smo imali neku ideju, ali vidiš, ti uđeš sa namerom da praviš nešto veliko, veliki brand i tu ti monetizacija nije primarna. Znači uopšte nam nije bilo bitno kad će se desiti trenutak, ali na svu sreću desio se relativno brzo, znači već u drugoj godini, a sigurno u trećoj smo bili prilično okej. U kojoj godini ste prešli break even, prešli nulu? Pa ja mislim već u drugoj godini. Znači u prva godina je bila za investiranje, probanje, da smo sigurni da to pije vodu. Ti vidiš kad god imaš neki proizvod,
pa biznis hoćeš sa tim proizvodom da praviš, tu je ključno da li ti se vraćaju kupci tog proizvoda. Znači, ako se vraćaju, to je dobro. Znači, možda skaliraš biznis. Ako ne, imaš problem. To nije dobro. I onda nema svrhe ulagati u marketing ili bilo što, moraš da menjaš. Vi ste imali tu situaciju da se vraćaju korisnici? Jeste, znači to se lepo videlo. Pustimo neku kampanju i onda ju ugasimo i nakon toga nastane da raste. Ljudi se vraćaju, vi imate model za skaliranje. Šta je u tom prvom periodu, tih prvih nekoliko godina, bio najveći izazov? Gde ste lupali glavu? Pa najveći izazov je inženjerski izazov. Kako taj neverovatan rast koji se dešavao, znači tada to je bilo po mnogo puta, znači prvi godina značajan rast, pa onda nakon toga iz godine u godinu sa preko 100%. Kako infrastrukturu napraviti prvo da to radi kako treba, a onda skalirati iz godine u godinu da to pije voda. Je li taj programer koji je u prvoj fazi ušao u priču, jer on radio bez plate ili... Nije. On a kako je, programer bez plate? Nemaš programer bez plate, ali se mnogo žrtvovao. Znači, on je u neko vreme naplaćivo upola. Tako da, u stvari, mi smo krenuli sa jednom firmom, pa se firma raspala, znači taj prvi programer je zapravo, nemamo više kontakt sa njim. Znači, čovjek koji je napravio prvu verziju KPA je u firmi, on je sad u jednoj drugoj firmi, nažalost, nismo sa njim. Znači, njegov kolega i partner je zapravo ostao sa nama i on je posle radio na usavršavanju sajta. A taj pristup, znači niste developeri, imate biznis ideju i sad imate opciju da ubacite nekog eventualno u tim, nekog možda da platite ili da angažujete firmu ako imate sredstava. Kako si gledao na to? Šta su prednosti, šta su mane? Pa da budem iskren, nisam imao opcije. Znači ja nisam programer, ali jesam programirao nekad i to mi je dalo dovoljno znanja da razumem kako ide taj posao. S druge strane, ja sam u to vreme već bio produkt menadžer sa iskustvom. To ti je kao, recimo, u filmskoj industriji, čisto da ovi ljudi razumiju podelu uloga. Znači, kad praviš film, treba ti kamerman, direktor fotografije, režiser, scenarista, producent, na primer. I to su otprilike ljudi koji ti trebaju u biznisu. Znači, ovde programer je kamerman. Onaj koji ima moć iza kamere da snimi nešto, to je programer zapravo u našem poslu, on ima moć da nešto napravi i da to radi. Međutim, njemu režiser, odnosno produkt menadžer, treba da kaže šta da radi. I to ide po nekom scenariju, to je biznis plan. Scenarista napravi biznis plan, pa onda producent je neko ko finansira sve, omogući da se to desi. Tako da i ovde, znači, moja uloga je bila režiserska. A i scenarija sam napisao, to je biznis plan. I ja sam znao da sad tu mi treba pomoć jako dobro kamermana, znaš. I sad nisam imao izbora, pošto sam to u to vreme nismo ni imali firmu, nismo imali nikog. Znači morao sam da idem sa ljudima za koje sam imao informaciju da su dobri. A bio si u sve to i financijer? Jeste. Sve u jednom. I sad dolazimo do situacije. E vidiš, to je interesantno. Lepo što si to pomenuo. Znači, inače za pokretanje jednog biznisa trebaju ti 4 elementa. Znači, treba ti neko ko ima ideju, neko ko će da triggeruje ceo... Vizionar ili... Pa da. Znači, ili neko ko uoči priliku. Ne mora čak da bude vizionar, nego video je poslovnu priliku i želi da iskoristi. Treba ti ekspert koji ume da napravi proizvod koji rešava problem iz te prilike ili potrebu koju je uočio preduzetnik. Treba ti, ako od toga želiš da napraviš biznis, jer proizvod i biznis nisu isto, treba ti konstruktor biznisa. Znači, neko ko će, nakon što se potvrdi da je proizvod to, od toga da iskonstruiše uspeh. I treba ti čovek koji će da omogući sve to, obično investitor. I to možda bude sve u jednom čoveku, ali to su neophodni elementi za tu supu. Ti si imao sve te elemente? Pa dosta njih sam imao, da.